pre 22 godine, 2 godine u COVID-u nismo radili. I ovaj 20. jubilarni, ideja je bila da sport koji volimo i koji smo praktikovali malo masovima i prikažemo našoj javnosti kako to izgleda s jedne strane, a sa druge strane da i tim nekim stranim ekipama pokažemo da smo dobri organizatori i da imamo dobar tekvondo u našoj zemlji. S tom idejom se i dan danas vodim i napredujemo i u organizaciji i kvalitetom naših takmičara, ali tekvondo je toliko postao popularan svetski brend, jedno naj, da kažem, upražnjenijih borilačkih veština na svetu, ima 206 zvanica u Svetskoj tekvondo federaciji, bukvalno iz 47 zemalja se uzimaju medalje na olimpijskim igrama, toliko rasprostranjen i snažan svuda, da je jako teško ovde uzeti medalju. U početku nam je bilo drago da dovedemo strance, sad ponekad razmišljamo što su ovako prejaki došli, možemo i mi neko da uzmemo. U suštini, malo se šalim, ali mi imamo jaku ekipu i ovde očekujemo da će neko od naših reprezentativaca izboriti dobar plasman. Jer ovo bilo mesto gde su mogli da dođu i oni takmičari koji nisu mogli da putuju zbog raznih stvari, viza, finansija, možda nerazumevanja takmičenja, samog sistema takmičenja, pa roditelji nekima nisu dozvoljavali. Galeb je pokazao kako to izgleda na svetskoj sceni i onda su počeli naši da odlaze sve češće na druge turnire. Ovde su dolazile sve jače ekipe i praktično za jednu kotizaciju koja je uvek manja u odnosu na druge, mogu da probaju sebe, da se provere na licu mesta u sred Beograda pred svojom publikom, što je izuzetno važno pred svojim klubom, pred svojim navijačima iz kluba. I to je iz godine u godinu raslo i sada zaista svi jedva čekaju da dođe ovaj datum kad imamo naš trofej, svi u tome uživaju. Ovo je moj omiljeni turnir, uvek je i bio i nekako, jako volim da dođem da gledam, obožavala sam se takmičim ovde, ali isto mislim za naše reprezentativce da je dobar nekako test turnira pred domaćom publikom, Evropsko je sledeće godine u Beogradu i nekako mislim da ovo je jedna sjajna uvertira. Domaća publika je stvarno nešto posebno i uvek sam volela da se takmičim pred domaćom publikom, ali pored toga je i veliki stres i velika trema, tako da je taj turnir donosio i meni jednu veliku radost što se takmičim na domaćem terenu, što mogu moji najbliži da dođu da me gledaju, a sa druge strane je to donosilo i veliki stres i veliki pritisak. Mislim da je mnogo donelo svima nama, pogotovo iz Srbije, ne samo bodovno, već dovesti u Beograd najbolje takmičare na svetu. Ovde su olimpijski prvaci, svetski, evropski i meni je puno srce iskreno kad vidim ko sve dođe ovde, ali svakako zarad neke konkurencije, nekako osmotriš ko se kako spremio, oboriš se sa najboljima, sjajno za iskustvo. Ovo mi je jedan od omiljenih turnira u godini, pogotovo što naš klub je organizator i u Beogradu je i onda imamo i priliku da nas gleda i porodica i prijatelji i onda je to nekako drugo osjećanje kad se uzmemo dalje. Imali smo 1380 i radilo se na 13 borilišta, a sad ima 6. Posle COVID-a se to malo promenilo i sistem takmičenja se promenio, pa nam nije potrebno više, ali vrlo je popularan postao sport u Srbiji, postao olimpijskih igara u Londonu. Na svakom našem domaćem takmičenju imamo 30% više nego prethodne godine. Tako da smo sada u odnosu na pre 10 godina možda četvorostručili, petostručili broj takmičara na turniru, pa radimo sad u 2 dana. I državno prvenstvo se radi u 2 dana, nekad i u 3 dana, što je bilo nezamislivo pre 15-20 godina. Ove godine je prijavljeno 740, ali mislim da je na kraju došlo oko 680-700 takmičara iz 40 kusur zemalja sveta, ali bukvalno sa svih kontinenta, što je nama izuzetno važno. Imamo učesnike iz Azije, Okeanije, Amerike, Afrike. U svakoj kategoriji skoro imate po 30% učesnika koji su prvih 10 na olimpijskoj ili svetskoj rang listi. To znači, kad dođe četvrt finale, kao što će se sad desiti, ući u polufinale je izuzetno teško, kao na nekom evropskom ili svetskom prvenstvu ili na Grand Prix-u. Ima nekoliko kategorija gde su uglavnom onih prvih 10 sa Grand Prix-a u toj kategoriji. Zaista, kad dođe neki mladi takmičar koji nema iskustva, ne može baš mnogo da očekuje ovde. Ali u redu je imati i takvu konkurenciju i kako oni, tako i mi. Žudimo za tim poenima i za direktnim plasmanom i svakako smo se spremali. Da li će takmičenje biti kod nas ili u drugoj zemlji, ista je stvar. Svi turniri do kraja godine su tako kvaliteta. Galebov trofej je jedan od zapravo najjačih turnira, ne samo u Evropi, nego na svetu. Znači, videli ste koliko imamo učesnika sa različitih kontinenta. Ovde su trenutno neki od olimpijskih šampiona.
zaista veliki uspeh, ne samo za klub, ne za našu federaciju, nego generalno za celu zemlju. Znate da smo već u najvišem nivou svih sportova. Sa moje strane, vrlo sam zadovoljna, nismo imali primedbi, imamo odličnu saradnju sa trenerima, imamo ovde zvaničnike iz sa strane ETU-a, znači naše kontinentalne unije, imamo takođe zvaničnike iz VTA, neki od ljudi koji su na najvišim pozicijama. Imamo ovde jedan ozbiljan egipatski olimpijski tim, engleski, hrvatski, imamo puno takmičara, po jedan ili dva, recimo španska, cela reprezentacija, prvaci sveta su ovde. Imamo naš najjači tim, imamo takmičara iz Afrike koja je olimpijska osvajačica medalje Rut, koji ovde isto skuplja bodove kako bi se direktno plasirala. Imamo za Australije najjaču ekipu, imamo Japance, znači sa svih delova sveta. Ne znam šta bih vam rekao, mi smo ovo želeli i žudili za ovim, ali sad je već malo komplikovano biti prvi ovde. Mislim da ovo najbolji Galovog trofej do sada. Kad sam pogledala samu prijavu, iskreno sam se iznenadila. Između Grand Prijeva, ali ipak ljudi su našli i vremena i volje, da kažem, a i potrebu da dođu ovde, tako da uživamo u borbama. Ovo je najprestižnije takmičenje u Srbiji i došla sam da podržim svoje kolege. Do sada sam dugo već godina nastupala i ovo će biti prva godina da neću nastupati na njemu. Jako sam teško to podnela, s obzirom da sam trebala da učestvujem. Ovde svi dolaze da skupljaju bodove, jako su prestižni bodovi za olimpijske igre. Nažalost, ja sam doživjela neku povredu na prošlom turniru. Nažalost, Nadica se povredila, tako da ni ona ove godine ne učestvuje, ali došla sam da podržim naše takmičare. Vidim da su svi spremni, vidim da im jako lepo ide. Takođe, juče su juniori napravili stvarno izvanredan rezultat, tako da evo, nadam se da će i danas do kraja dana biti odlični rezultati. Turniru je velika konkurencija zato što je ovo predolimpijska godina i svi se takmiče, svi ure bodove, tako da izuzetno jaka bila konkurencija danas, kao i na svim turnirima verovatno do kraja godine. Konkurencija ove godine je jako teška, stvarno dosta učesnika juri normu za olimpijske igre, tako da je ovaj turnir pun danas. Ove godine je stvarno jaka konkurencija i teška i mnogo više ima učesnika nego do sada što smo imali na turnirima. U moje kategoriji bi bilo jako teško da skupim bodove i samim tim bi mi mnogo više značili s obzirom da kad teško dođeš do nekih bodova, mnogo više ti znače. Mnogo mi je značajan i za mene je jako dugačak period bez velikih medalja i nažalost pun povreda. Tako da sada kažem, krenulo je na bolje. Evo, pre jedno mesec dana zlato na evropskom prvenstvu. 4 nedelje kasnije opet zlato na G turniru. Tako da za sada sam zadovoljna. Očekivanja su uvek visoka. Mi smo pokazali više puta da stvarno da imamo kvalitet i da pariramo drugim sportovima u našoj zemlji. Nekako mislim da se kvalitet tekvondoa digo, posebno u zadnjih 10 godina. Sada su mlađe generacije, da kažem, dominiraju i nekako mnogo su nemilosrdniji, što se meni sviđa u odnosu na to kakvi smo mi bili. Nekako mi smo probijali led, oni sad su se ustalili na toj poziciji. Samo svetsko prošle godine govori 5 medalja. Ove godine su bili ekipno evropski prvaci. Mislim da to dosta govori o kvalitetu, iskustvo i dalje stiču, ali bez obzira na toje godine, njihove godine iskustvo i dalje mislim da su za svetski vrh. Trenutno smo u posljednjem krugu procesa za Pariz 2024. Očekujemo kraj selekcije na proleće kad se završe kvalifikacioni turniri. I velika je čast biti deo toga i deo ovog turnira. Za mene će biti drugi put da sam u selekciji i učestvovala sam prošli put u Tokiju. Uvijek planirate da napravite najbolji mogući rezultat, ali uvijek verujem samo u rad i to maksimalan rad, pa ono rezultat tvojeg rada se vidi kroz našem sportu medalju. Mi smo imali i sreće znanje da tu napravimo tu prvu stepenicu sa olimpijskim zlatom u Londonu, zatim jednim, da kažem, sumnjivim srebrnim odličjem u Riju, koje je trebalo po meni da bude zlatno, zbog nepravde koja nam se desila, Tijana je bila srebrna, a onda smo uzeli dve medalje u Tokiju i sada to izgleda kao da je to normalna stvar, da se odi uzme medalja. Ono što javnost možda i zaboravlja, jako je teško kvalifikovati se na olimpijske igre iz našeg sporta. Uveli su od pre godinu dana posle COVID-a da samo prvih pet može da ide direktno sa rang liste, pre je moglo šest. Sad jedan ide sa Grand Slema koji je prvo neizvodljivo organizovati za svaki kontinent. I uglavnom sa tog Grand Slema idu Kinezi,
ili Koreanci, jer se uvek organizuju u Kini. Znači, nama je ostalo samo da budemo prvih pet na olimpijskoj rang listi na koje se bodovi skupljaju ceo olimpijski ciklus. Dečiji programi su totalno različiti i vrlo ih preporučujem. Uzrasne kategorije od 4 do 6 godina, to je onaj predškolski uzrast i vreme kad mi upisujemo decu. To nije samo tekvondo, već motorički sklop vežbice koje mi koristimo za njihov razvoj i sposobnost. Brz, da kažem, razvoj decu u svakom smislu, ne samo fizički. Kroz fizički metod rada koji mi primenjujemo, oni se i psihički razvijaju i zaista u odlaskom u školu, prvi, drugi, treći razred osnovne škole, oni su mnogo čemu napredniji od ostale dece. Sa prvim razredom osnovne škole mi počinjamo polako da ih uvodimo u sve takmičenja, ali to su prvo neki kikovi, neke bezazlene stvari. Postoje čak i forme, to je ono izvođenje poteza po određenim, da kažem, zadatim principima. To se zove kate u karateu. Tu isto jedan broj dece učestvuje i kad pređu na borbe, zna se šta je cilj. Pripremiti ga najbolje što možemo i fizički, psihički. Na tome radi mnogo ljudi u klubu. Mi imamo u našem klubu 9 trenera profesionalnih i imamo stručni tim koji obuhvata i nutricionistu, i sportskog psihologa, i kondicionog trenera. Svi su danas ovde, gledaju naš performans i da vide šta treba da se popravi. Da bi neko napravio kasni rezultat, to sve treba da se doživi kao zabava, a ne opterećenje, a profesionalni sport traži mnogo rada i odricanja. I ako vi niste spremni na tu startu, glupo je nekoga zavaravati da je to lako. Nije lako, ali je slatko kad se popnete na postolje, znate šta ste radili prethodni period. Posvećenost i istrajnost su dve, da kažem, najveće stvari, najveće vrline koje bi trebali da imaju, jer uspeh ne dolazi preko noći, bit će tu mnogo uspona i padova i nekih prepreka na putu, ali tvoja posvećenost i tvoja istrajnost prema onome što voliš i kad želiš da uspeš, mislim da je to prioritet.